19. april. Poslednji će se neprijatelj ukinuti, smrt. Prva poslanica Korinćanima, glava 15, 26. stih. Čoveku je prvi neprijatelj đavo, drugi greh, treći smrt. Gospod Isus Hristos pobedio je sva tri ova neprijatelja roda ljudskog. Svojim poniženjem pobedio je gordoga đavola, svojom smrću pobedio je greh, a svojim vaskrsenjem pobedio je smrt. Pobedivši sve neprijatelje naše, On nas priziva da uzmemo učešće u njegovoj slavnoj pobedi, ne da mi pobedimo, nego samo da se pribijemo uz pobedonosca. Samo njegova sila pobeđuje, samo njegovo oružje kosi. Mi smo bez sile i bez oružja, a neprijatelji naši su strašni. Ali s njim i uz njega mi pobeđujemo i jače od sebe. Po kakvu cenu on nama nudi svoju pobedu? Po jeftinu cenu, braćo moja, po vrlo jeftinu cenu nudim nam on najdragoceniju pobedu. Da se ponizimo i pokorimo volji Božjoj, to je cena koju on traži da bi pobedio đavola za nas. Da umremo sebi, da umremo telesnim željama i strastima, to je cena koju on traži da bi pobedio greh za nas. Da živimo njemu, a ne sebi, da uselimo njega u srce svoje, e to je cena koju on traži da bi pobedio smrt za nas. On je pobedio sve neprijatelje javno i potpuno, no ovo je cena po kojoj on nudi svoju pobedu svakome od nas. Apostol govori: Bogu hvala koji nam darova pobedu kroz Gospoda našega Isusa Hrista. O vaskrsli Gospode, obasjaj nas i osnaži i izleči pobedom Tvojom. Blagodarni mi Ti uzdižemo slavu i hvalu vavek. Amin.